U svetu klasične muzike simfonijski orkestar iznad je svega, a mali broj gradova poput Šapca ima tako nešto. Uz minimum sredstava, maksimalnim zalaganjem učenika i profesora srednje muzičke škole, uz podršku direktora i prijatelja muzičara iz Novog Sada i Beograda, a na ideju profesora i dirigenta Vojina Lazića, pokrenut je ovaj projekat. Moja ideja je bila da pokušamo da napravimo nešto što je malo ozbiljnije, u smislu tog nekog simfonijskog zvuka koji se do sada nikad nije čuo u Šapcu, i da pokušamo na taj način da potpomognemo sljedeće godine klavirsko takmičenje koje će se održati 1. marta, da uozbiljimo celu priču. Mi nismo više bitni, bitna su naša deca. Bitno je da se oni vaspitavaju u sredini koja je čistija, kulturnija, da mogu da biraju šta će da slušaju, da imaju mogućnost da jednom u dva, tri dana ili mjesec dana izađu neki, dođu na dobar koncert klasične muzike, da pokušamo da od tih mladih generacija stvorimo onaj vid kulturnih ljudi koji ima izuzetno jaku genetiku. Zamisao je da se izvedeni program zadrži, a namera je želja da se bar jednom godišnje organizuje ovakav koncert. Ovo je jedan veoma zahtjevan program za ozbiljne profesionalne muzičare, ovaj posebno Beethoven C-mol i Chopin koncert C-mol. Ovo je bio neki vid prosto klavirske katedre, večeras su bili klaviristi, a u nekom drugom, znači, terminu ćemo imati možda i gudače i nešto, ali prosto ovo je jedan dobar rezultat i Šabac treba da ima ovakav rezultat, to jest ovakav orkestar simfonijski koji je sastavljen i od dece, od profesora, znači na mlađima sve to ostaje. Simfonijski orkestar muzičke škole još jedan je dobar primjer da se grad Šabac značajno izdvaja na muzičkoj i kulturnoj mapi.